Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Zdravo svima i dobrodošli u našu novu najavu za novi video! Sutra vas očekuje nešto specijalno jer ćete u sutrašnjem videu bukvalno vidjeti kako izgleda podzemlje najlepšeg grada u Evropi. Jedan od najlepših gradova u Evropi, Pariz. Tako da svaki grad krije nešto strašno i tajno, tako i Pariz, naravno, pored sve te lepote, grada ljubavi, svetlosti, mode, svega. Krije se veliko podzemlje u kojem se nalazi sve i svašta, za koje možda mnogi ljudi ne znaju, mnogi znaju. Ali definitivno ima stvari koje neko ne zna. Tako da jedva čekamo da vidite šta se to krije i nalazi u podzemlju baš tog grada Pariza. Nadamo se da će vam se svidjeti i vidimo se.